Dobro večer svima, ja vas pozdravljam još jednom. Dobrodošli u Live Gate. Kao jedan od pastora ove zajednice, želim da zaista ono što je i Dario molio i rekao na početku, da se susretnemo sa Bogom. To je suština, to je poenta naših dolazaka u crkvu. Da zaista iskusimo Boga na jedan sveži, nov način i da nešto doživimo sa njime, neki susret s njim, neki novi susret s njim. I kao što znate, mi s vremena na vreme, kao i sve zajednice u Omasi, kao i svi kampusi u Omasi, imamo serijal koji se zove Think Local ili Razmišljaj lokalno. I cilj tog serijala je da, ne da izađemo iz nekog toka propovedi koji se svakako dešavaju u Live Gate-u i koje pratimo preko videa i koje uglavnom pastor Les ili pastor Majka govore, nego da zaista svako od kampus pastora ili kampus pastori zajedno traže Božiju volju specifično za taj kampus i da onda mogu da to što im je Bog otkrio, što im je govorio, podele sa svojom zajednicom, tako da bi zajednica bila ohrabrena, motivisana i usmerena u onome što Bog želi da uradi specifično u toj zajednici. I pred nama ove i sledeće nedelje, kako ovde, tako i u Beogradu, je to vreme kada ću ja ovaj put, jer smo tako nekako došli do zajedničkog zaključka, govoriti na jednu određenu temu. Juče sam govorio u Beogradu, danas ovde, nastavit ćemo sledeće subote u Beogradu, pa onda opet ovde. Propoved će biti iz dva dela. Naime, ova tema, ja sam smatrao i nekako sam se pitao da li da ide iz jednom ili iz dva puta, suviše obimna da bi stala u jednu propoved, koja ima regularno vreme, koja je negde 35 do 40 minuta, koliko su nam obične propovedi. Tako da ćemo je podeliti u dva dela. Ja bih za početak da se pomolimo. Iako se Dario molio, imam poseban razlog zbog čega želim da se pomolim za jednu specifičnu molitvu. Oče naš na nebu, neka se sveti ime Tvoje i neka dođe carstvo Tvoje i neka bude volja Tvoja na zemlji kao što i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, već nas izbavi od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava sada i u sve vekove. Amen. Zašto ova molitva? Vidimo između ostalog da se Isus u ovoj molitvi, negde tamo oko sredine, moli da Božija volja dođe, odnosno očeva volja, da bude na zemlji kao što je i na nebu. I upravo ova rečenica, neka bude volja Tvoja, jeste naziv ove dvodelne propovedi koju ću ja izložiti pred vas sada i sledeće nedelje. Neka bude volja Tvoja. Ako je Isus to uvrstio u svoju molitvu, da očeva volja dođe na zemlju, kao što i na nebu, onda je to nešto što je njemu bilo izuzetno važno. I mi kao telo Hristovo, kome je on glava, treba da smatramo važnim očevu volju i njeno ostvarenje ovde na zemlji. Isto tako treba da budemo upoznati sa time šta je to očeva volja za nas, šta je to Božija volja. I ja zaista verujem da je svako od nas ko veruje u Boga, svaki vernik, bar jednom se zapita u svom životu, Bože, šta je Tvoja volja? Šta je Tvoja volja sa onim što si stvorio, sa svojim stvorenjem? Šta je Tvoja volja za moj život? Šta je Tvoja volja za crkvu? Šta je Tvoja volja za moj narod? Ja verujem da se svako od vas to pitao, barem jednom u životu. I moja namera je da u ove dve propovedi zajedno pogledamo na osnovu Svetog pisma, jer ono nam je jedino relevantno da nam otkrije šta je to zaista Božja volja. Ono nam precizno i nedvosmisleno otkriva šta je Božja volja. I namera mi je da iz Svetog pisma zajedno pogledamo šta bi to bila Božja volja za svakoga od nas kao pojedinca, odnosno sa svime onime što je Bog stvorio. I ja bih želeo da počitamo za početak tekst iz poslanice Efežanima, ko želi da prati. To bi bila prva glava, od 1 do 14. Poduži je tekst,
ali on nam je ključan za razumevanje Božije volje generalno i za naše živote. Kaže ovako, Pavle, Božijom voljom, apostol Hrista Isusa, svetima koji su u Efesu, vernima u Hristu Isusu, milost vam i mir od Boga našeg Oca i Gospoda Isusa Hrista. Blagosloven Bog i Otac našeg Gospoda Isusa Hrista, koji nas je na nebesima blagoslovio svakim duhovnim blagoslovom u Hristu. U njemu nas je izabrao pre postanka sveta da pred njime budemo sveti i bez mane. U ljubavi nas je predodredio da nas svojom blagonaklonošću i voljom kroz Isusa Hrista usvoji kao sinove, na hvalu njegove slavne milosti, koju nam je darovao u voljenome. U njemu imamo otkupljenje njegovom krvlju, oproštenje prestupa po bogatstvu njegove milosti, koju je na nas obilno izlio sa svom mudrošću i umnošću. Svojom blagonaklonošću nam je obznanio tajnu svoje volje, koju je unapred odredio u Hristu, da je sprovede kada dođe punoća vremena, da sve na nebesima i na zemlji sastavi pod jednom glavom Hristom. U njemu smo izabrani, predodređeni, po naumu onoga koji sve čini u skladu s odlukom svoje volje. Da mi, koji smo svoju nadu unapred položili u Isusa Hrista, budemo na hvalu njegove slave. U njemu ste i vi, otkad ste čuli reč istine, radosnu vest o svom spasenju, i u njemu ste, kad ste poverovali, obeleženi pečatom, obećanim svetim duhom, koji je zalog našeg nasledstva do otkupljenja onih koji su Božija svojina na slavu njegove hvale. Ovo je jako bogat tekst i ovo je, moglo bi se reći, srž novozavetne teologije, srž teologije spasenja, srž Božijeg nauma i Božije volje. Naime, u tom tekstu možemo jako puno toga saznati, ne samo o ovim stvarima koje sam spomenuo, nego o tome šta je zaista Božja volja za nas. I mi vidimo ovde, apostol Pavle na 4 mesta govori i spominje Božiju volju. Apostol Pavle je Božijom voljom postao apostol. Božja volja je da nas usvoji kao svoju decu. Bog čini sve u skladu sa naumom svoje volje. Tako da ovaj tekst nam je idealan da iz njega izvučemo sve ono što nam je potrebno da saznamo šta je Božja volja za ono što je stvoreno, šta je Božja volja za crkvu i za nas. I u ovoj propovedi, prvoj propovedi, ja ću govoriti na temu Božje volje, govorit ću na temu Božje suverenosti i konkretnim temama koje se tiču Božje volje za pojedinca. A u drugoj propovedi, sledeće nedelje, govorit ću nešto više o tome kako da se orijentišemo i prepoznamo Božju volju i budemo deo njegovih namera i planova. Jer vidimo da Bog ima određene namere i planove. To nam ovaj tekst govori. Naziv ovog prvog dela serijala jeste Odlučio sam da te usvojim jer te volim. Odlučio sam da te usvojim jer te volim. E sad, to može da zvuči malo ko koga usvaja, zašto nas usvaja, ko nas voli i tako dalje, ali verujem da ćemo kroz prolazak ovog teksta i da je možda neko već u samom izlaganju ovog teksta zapazio taj ključni stih da nas je Bog usvojio u Isusu Hristu, zato što nas voli. I kasnije ćemo doći do toga. Prva tema o kojoj želim da govorim jeste o Božjoj suverenosti. I vidite, reč suveren je pridev i ona ima značenje. Ona znači samostalan, nezavistan, nesputan, neuslovljen, autonoman, nepodređen. I upravo takvog Boga nam opisuje Biblija u ovoj poslanici, ali i na drugim mestima. I 11. stih nam kaže da Bog sve što čini, čini kako? Odlukom svoje volje. Dakle, Bog sve što čini, čini odlukom svoje volje. Trojedini Bog koji oduvek postoji i koga niko nije stvorio, a on je stvorio sve, Jahve, onaj koji jeste, onaj koji čini da postoji sve što postoji, on je suveren u svojim namerama, neuslovljen, samostalan, nezavistan. I on ostvaruje
sve svoje namere i sve što čini, čini suvereno. Dakle, sve što postoji, što je stvoreno, jeste stvoreno suverenom odlukom Boga u skladu sa njegovom voljom. I mi znamo i čitali smo i u knjizi Postanja imamo opis delovanja Boga tokom stvaranja univerzuma i sveta. Znamo da je Bog rekao da bude svetlost i postala je svetlost. Rekao je da se stvore kosmička tela i stvorila su se kosmička tela. I vrhunac stvaranja vidimo u 26. stihu knjige Postanja, u prvoj glavi. Otac, Sin i Sveti Duh odlučuju da stvore čoveka na svoju sliku. Naravno, ne po spoljašnjem, već po unutrašnjem obličju. Dakle, Bog je u svom suverenom delovanju odlučio da stvori čoveka na svoju sliku. Svojom voljom je to uradio. I ono što je jako važno je da razumemo da obzirom da je Bog svojevoljno stvarao čoveka, na svoju sliku čoveku dao slobodnu volju. Jer time se on odražava u čoveku. Kao što on ima svoju slobodnu volju u delovanju, isto tako smo i ti i ja stvoreni sa slobodnom voljom da odlučujemo u svome životu kako ćemo delovati. Dakle, kod Božijeg delovanja mi treba da isključimo svaku mogućnost slučajnosti. Nema slučajnosti kod Boga. Sve što se dogodilo i što se događa u vezi Božijeg delovanja je odlukom njegove volje, kako kaže 11. stih poslanice Efežanima. I pazite, ovo je u potpunoj suprotnosti sa nekim savremenim pogledima na svet, pa i naučnim teorijama, koji ističu da su se kosmos, zemlja i život na njoj i konačno ljudska bića dogodili slučajno. Jednom davno, u nekoj tamo prošlosti kad ničega nije bilo, svet je možda bio zgusnut ovako u jednoj kugli, ja ne isključujem tu mogućnost, to je teorija Big Banga. I onda se ničim izazvano odjednom dogodilo da se sve to tako raspršilo i onda je sticajem okolnosti nasumično počelo da se događa to da su se stvarali univerzumi, da su se stvarali sistemi, da se konačno stvorio sunčev sistem, pa planeta Zemlja, pa život na njoj i tako dalje. I pazite, i bez da konsultujemo Sveto pismo, takva teorija, ako iole znamo malo fiziku, hemiju, biologiju, način na koji funkcioniše kosmos, ako znamo pomalo nešto o teoriji sile gravitacije, ako smo malo čitali o Njutnu, njegovom zakonu gravitacije i svemu što je on uradio, ili o Tesli ili o Einsteinu, vidjet ćemo da su te teorije zaista smešne. Da je nemoguće da se proizvoljno dogodilo sve ovo što se dogodilo. Da je nemoguće da je kosmos koji funkcioniše na takav način i čovek koji tako funkcioniše kao živo biće, savršeno usklađen, ne baš savršeno, ali skoro, ako razumemo da smo u stanju pada i da smo pali kao ljudska bića, nemoguće je da se sve to dogodilo slučajno. I svaki ozbiljniji naučnik poput Njutna ili Tesle, ili nedavno preminuli Stephen Hawking, oni ne isključuju mogućnost uticaja nekog stranog entiteta. Da li ga nazivaju viša sila ili kao u vreme Aristotela i grčkih filozofa razum, viši, ali nešto je moralo uticati na tokove stvaranja sveta i stvaranja čoveka. Da se vratimo na Bibliju. Biblija nam naravno otkriva da je Bog tvorac svega i da je sve stvoreno sa namerom i svojevoljno. Znači, Bog je odlučio. Dakle, odlukom volje i timskim radom Oca, Sina i Svetog Duha je stvoreno sve. Sve što postoji. Isto tako apostol Petar kaže da se i sadašnji kosmos i stvorenja održava Božjom rečju. Dakle, sve je stvoreno i sve održava Bog odlukom svoje volje i na svoj način. I on nas dovodi do jednog veoma važnog zaključka. A to je da ti i ja nismo slučajnost. Kao što tvrde teorije. Mi nismo slučajno na ovoj zemlji, nego je Bog svojom odlukom učinio da ti i ja postojimo danas, sada i ovde i ima plan i svrhu i nameru za naš život. To je jako važno da znamo. Dakle, nismo slučajnost koja će proći kroz ovaj život i onda kada se ovaj život okonča, ispariti. Postati neka kosmička prašina. Ne, to nije tačno. Ima jedna interesantna anegdota, jedan momak koji je bio u centru za rehabilitaciju, gde sam radio,
kad smo pričali o ovim temama, ja sam ga pitao, pa dobro, šta ti misliš, šta se dešava na kraju života čoveka? Gde ide čovek, gde ide njegova duša, njegova svesnost? A on kaže, pa ništa, neko ugasi svetlo i to je to. Međutim, Biblija nam upravo tvrdi suprotno. Ona tvrdi da ništa nije slučajno i sve što je stvoreno, stvoreno je suverenom odlukom trojedinog Boga u skladu s njegovom voljom i namerom. E sad, da uđemo u to pitanje. Koja je njegova volja i namera za stvorenje? Kad kažemo stvorenje, mislimo na sve što je stvoreno. To je izraz koji koristi apostol Pavle i označava sve ono što je stvoreno u univerzumu, na zemlji i samog čoveka. I vidite, mnogi misle da je ovo tajna ili misterije. Možda bi i bila da nam se u Svetom pismu nije otkrilo da to više nije tajna. I upravo smo čitali taj stih, ali ja ću ga zbog važnosti ponoviti. I apostol Pavle u poslanici Efežanima, znači 1. glava, 9. i 10. stih kaže ovako: svojom blagonaklonošću nam je obznanio, Bog naravno, nam je obznanio tajnu svoje volje, koju unapred odredio u Hristu, da je sprovede kada dođe punoća vremena, da sve na nebesima i na zemlji sastavi pod jednom glavom Hristom. Ili, kako kaže u jednom prevodu, da uglavi u Hristu Isusu. Dakle, vidimo da nam je tajna Božije namere i Božije volje za njegovo stvorenje otkrivena. Bog koji je suveren u svom delovanju je odlučio pre postanka sveta, pre nego što je išta postojalo, da sve što je stvoreno, bilo na nebesima, što je u množini, jer imamo ovo nebo, imamo duhovno nebo, ili na zemlji, ujedini i podloži vladavini Isusa Hrista, kada dođe punoća vremena. I kada apostol piše o ovome, on ima na umu Hristovu crkvu, koja se svojevoljno podložila Isusu kao njegovo telo, ima anđele koji su mu se isto tako podložili, imamo anđele koji se nisu podložili. Oni neće biti u ovom sjedinjenju o kome govorimo. Dakle, kada apostol Pavle govori o ovome, on govori o svoj crkvi, govori o anđelima i govori o čitavom stvorenju, čitavom univerzumu, koji je, kao što sam rekao, Hrist stvorio, odnosno Bog stvorio kroz svoju reč, kroz Hrista i održava svojom reči. Dakle, kad apostol Pavle kaže ovo, on govori o jednoj potpuno novoj tvorevini, koja je ujedinjena u Hristu i gde vlada sklad i harmonija za razliku od sadašnjeg sveta. Ovaj svet je u haosu, to možemo videti, a u haosu je zbog ljudskog pada, odnosno odvajanja od Boga. Ljudska rasa je ta koja je svojom neposlušnošću Bogu dozvolila da haos uđe u ovaj svet. Međutim, vidimo da će se na kraju vremena, kada dođe punoća, da će Bog stvoriti sve novo. Novu zemlju, novo nebo, na kojem će vladati apsolutna harmonija i da će sve što je stvoreno i iznova stvoreno biti u Isusu Hristu. I ovo se odnosi na njegovu crkvu, ovo se odnosi na tebe i na mene. Dakle, ništa na ovom svetu se ne dešava slučajno. Ovaj svet ne luta besciljno. Nije ono, ne znamo šta će se dogoditi. Biblija nam jasno govori šta je Božji plan sa stvorenjem. Kada se vreme ponovo pretoči u večnost, kako to lepo kaže John Stott, jako mi se sviđa ta rečenica, kad se vreme ponovo pretoči u večnost, bit će stvoren potpuno nov svet i univerzum u kome će vladati Hrist kao glava, zajedno sa njegovom crkvom koja je njegovo telo. Drugim rečima, ako smo ti i ja u Isusu Hristu, ako smo deo njegove crkve, njegovo telo, njegova nevesta, nas u Hristu Isusu očekuje velika i slavna budućnost. Ništa nije neizvesno. Izvesno je da nas u Hristu čeka velika i slavna budućnost, kao njegovo telo i kao njegovu crkvu. Nema misterija oko budućnosti. I znamo i verujemo da ovo će se zaista dogoditi. Ja bih dodao da u određenoj meri, ali ne u punini, vladavina Isusa Hrista kao glave i njegovog tela, crkve, se uspostavlja već sada i ovde. Ona je uspostavljena njegovim dolaskom.
Jer kad Isus došao, rekao je, carstvo Božje vam se približilo. Ono je tu. Zatim na dan Pentakosta, kad je izliven Sveti Duh na crkvu, nastavio je kontinuitet Božje vladavine sa crkvom. Sad, tokom ova 2 i kusur vekova, crkva se nije uvek proslavila zajedno sa Hristom u toj vladavini. To moramo priznati. I danas mnogi kritikuju crkvu i zameraju što crkva nije uzela autoritet koji joj pripada i zajedno sa Hristom vladala na onaj način na koji Isus Hristos hteo da ona vlada. Ali to ne isključuje mogućnost da Bog zaista u vremenima u kojima živimo ne uspostavi onaj nivo vladavine koji je osmislio zajedno sa svojom crkvom. Ali, kao što sam rekao, ta punina vladavine Boga, odnosno Hrista i njegove crkve, desit će se na kraju vremena, kada Hrist dođe drugi put. Sad, vidite, hoću da kažem nešto u kontekstu sadašnjeg vremena i malo ću samo ubaciti politike, ne puno. Malo. Moram, a znate zašto? Zato što mi našu budućnost ponekad posmatramo spram onoga što se dešava u svetu. Ona nam nekako određuje fokus, ona nam je kompas, šta se događa u zemlji i svetu i onda mi gledamo našu budućnost sprem toga. Ne radi se o tome šta danas rade predsjednici Vučić ili Putin ili Trump ili Evropska unija i kako i kuda oni vode ovaj svet. Bog je iznad svakoga i svega i koristi sve da bi se ostvarila njegova volja i njegova svrha, a to je ovo o čemu govorimo, da sve uglavi u Hristu. Dakle, Bog je iznad svakog političkog sistema, Bog je iznad svakog predsjednika, Bog je iznad svake vladavine čoveka i svom suverenom odlukom vodi ovaj svet ka ostvarenju svoje volje, jer je suveren u svom delovanju. I nikakva politička skretanja ne mogu da osujete Božje namere sa stvorenjem, sa njegovom crkvom i sa mnom i sa tobom. Iz toga ne treba da nas toliko brinu vesti. Zato što mi, gledajući na Hrista i gledajući na Sveto pismo, znamo kuda idemo i znamo šta će se na kraju dogoditi. I vidite, na puno mesta u Bibliji, posebno u proročkim knjigama, recimo Izaije, Jeremije, Ezekilja, gde god da čitamo, vidimo kako su se uvek tokom istorije, a ja verujem i sada, vladari oholo su verovali kako su oni ti koji upravljaju ovim svetom. Međutim, čitajući Sveto pismo, mi vidimo kako su oni bili samo sredstvo u rukama suverenog Boga koji je sprovodio svoje naume i volju, nezavisno od onoga što su oni radili. I znamo u drugoj Mojsijevoj da se Bog obraća faraonu i kaže, ti si samo moje izabrano oruđe, da sprovedem svoje namere sa svojim narodom. I tako i dan danas. Svetski vladari, svetski sistemi, sve Bog što čini, čini u skladu sa odlukom svoje volje da bi doprineo dobru onih koji ga ljube, a to je njegov narod. I u drugom psalmu, ko je čitao, zna o čemu govorim, ko nije može, ja neću zbog vremena, da uštedimo vreme da kažem, imamo lep opis svega onoga, Bog daje jedan zaključak i kaže kako su se vladari ujedinili zajedno da zbace vlast njegovog sina, njegovog pomazanika. Kažu, hajde da zbacimo vlast njegovog pomazanika, što značava Isusa Hrista. Hrist je pomazanik. I onda kaže, a Bog sedi na svom prestolu i smeje se. I kaže, ja sam svu vlast dao svom sinu. I bolje vam je da se počinite vladavini mog sina. I vidimo da Bog zaista otkriva nam se i u ovom psalmu da je Bog iznad svega toga. Da on upravlja ovim svetom i da on upravlja svetskim tokovima, a ne politika i ono što je trenutno. Ako sve ovo znamo, onda mi naš pogled na život i svet treba da gledamo iz perspektive Božje reči i njegovih nauma. I treba da našu volju dovedemo u sklad sa Božjom voljom.
Dakle, Božja volja treba da nam bude i to šta nam on kaže da je njegova volja, to treba da bude da se rukovodimo time. Tačno je da živimo u ovom svetu, ali s druge strane kaže apostol Pavle, ali i nismo od ovoga sveta. Jesmo u ovom svetu, ali i nismo od ovoga sveta. Svet ne treba da nam diktira smer i tempo života. Naš smer kretanja je određen Božjom voljom, naumima i prioritetima njegovog carstva. To je naš smer kretanja. U skladu sa Božjom voljom, koja nam je otkrivena po njegovoj reči. A naš identitet i svrha života su definisani Svetim pismom. To nas dovodi do tačke sledeće, koja kaže Bog je stvorio ljudska bića odlukom svoje volje i ima plan i svrhu za njih. To smo već rekli. Nismo slučajno na ovoj zemlji i u ovom životu. Bog ima plan i svrhu za nas. I u 4. stihu poslanice Efežanima mi čitamo da je Bog svojevoljno odlučio da ljudsku rasu usvoji kao svoju decu, ali u Hristu Isusu. Ovo je jako važno. I vidite, ako je Božja volja da usvoji ljudsku rasu kao svoju decu u Hristu Isusu, onda je logično da ljudska rasa je bila ili jeste kakva, pa poput siročadi. To je stanje čovečanstva. Ono luta izgubljeno u ovom svetu, kao bez roditelja. I to je stanje čovečanstva koje je odlučilo da živi odvojeno od Boga. Zbog svoje buntovnosti prema Bogu, mi smo izgubili pravo da budemo deca Božija i postali smo siročad koja besciljno tumaraju ovim svetom. Izgubljeni, bez svrhe i svesti šta je smisao života. I apostol Pavle ljudsku rasu u ovakvom stanju naziva deca gneva. Efežanima 2:3. Dakle, jesmo deca, govorim ne za nas specifično, nego za ljudsku rasu. Jesmo deca, ali zbog buntovnosti Božji gnev je nad nama. Pravedni Bog ne može da ima zajedništvo sa svojom buntovnom decom koja su se pobunila i otišla od oca. Ne može. Dakle, Bog jeste otac, stvoritelj ljudske rase, ali nisu sva deca Božija, kako neki to misle. Već ona koja prihvate da budu usvojena u Hristu Isusu. Bog, Jahve, spor na gnev i prepun dobrote i milosrđa, odlučuje svojevoljno da nas usvoji kao svoju decu. I njegova kazna za ljudsku neposlušnost je pala, kako kaže apostol Pavle, na Isusa, a nama je ponudio oproštenje greha, otkupljenje i posvojenje. I po rimskom zakonu, kad je Pavle pisao ovu poslanicu, usvojeno dete je imalo potpuno jednaka prava kao i rođeno dete, ono koje je već bilo u kući. Dakle, ako prihvatimo Hrista Isusa za Gospoda i Spasitelja, mi dobijamo potpuno nov status dece Božije, kojima je oprošteno, koja su otkupljena i koja su naslednici svega onoga što Bog ima za njih. Ali samo u Hristu Isusu. Nisu svi deca Božija, ponavljam, kako to neki veruju i tvrde. Potrebno je da nas Bog u Hristu Isusu usvoji. I On to i želi. On želi da mu svojevoljno pripadamo i da u Hristu Isusu nasledimo sve ono što želi da nam da odluku u svoje volje. Međutim, odluka je na ljudima. Odluka je na tebi i meni. Bog nikome neće zavrtati ruku, dao nam je slobodnu volju i dao nam je izbor da li ćemo u Hristu Isusu prihvatiti da budemo usvojeni i da budemo baštenici i naslednici svega onoga što ima za nas, ili ćemo nastaviti da budemo buntovni i da budemo odvojeni od njega. To je izbor koji je svakome dat. Sloboda izbora. Sledeća stvar je da je Bog odlukom svoje volje, odnosno Bog odlukom svoje volje želi da budemo sveti, bez mane i da se proslavi u našem životu i kroz nas. I ovo apostol ističe, apostol Pavle u Efežanima u 1. glavi 4. i 12. stih. Dakle, biti svet, biti bez mane i da se proslavi u našem životu. Šta je Božja volja za nas? Da nas usvoji, oprosti nam grehe, da nam da nasledstvo i da budemo sveti, bez mane i da se On proslavi u našem životu. I vidite, opet se vraćam na to rimsko pravo iz 1. veka.
usvojeno dete imalo jednaka prava i privilegije kao i rođeno dete. Takođe, veoma često bi se dešavalo da usvojeno dete po karakteru bi bilo sličnije ocu nego dete koje je rođeno u kući. Često se to dešavalo, tvrde istoričari, nego biološko dete. Ono bi odražavalo onoga koga je usvojio. Odražavalo bi oca koji ga je usvojio. I vidite, Božja volja je da manifestujemo Božji karakter njegovog prvorođenog sina, koji je odražavao očev karakter. Znamo da kad Isus došao, šta je rekao? Ja sam došao da pokažem oca. I Božja volja za tebe i mene jeste da kao usvojena deca Božja, poput ove dece iz tog vremena, odražavamo oca, odražavajući sliku njegovog prvorođenog sina Isusa Hrista. I apostol Jovan piše u svojoj prvoj poslanici kakav je bio Isus, takvi smo i mi u ovom svetu. Kakav je Isus bio po svom karakteru, kakav je on bio sa ljudima, kako je on manifestovao oca, takvi i ti i ja treba da budemo u ovom svetu. Da ga odražavamo. Apostol Petar piše u prvoj poslanici da mi objavljujemo vrline Isusove u ovom svetu. Dakle, Božja volja za tebe i mene jeste da objavimo Hrista u ovom svetu, ne samo kroz svedočanstvo, ne samo kroz propovedanje evanđelja, nego i kroz manifestaciju Hristovih vrlina ljudima. Drugim rečima, ljudi će upoznati Hrista i Oca samim time nebeskog, kroz mene i tebe, kroz ono što ti i ja jesmo. Otac želi da nas usvoji, menja, oblikuje i usavršava, da bi bili slični njemu i njegovom sinu. On želi da deluje kroz nas u ovom svetu, ali samo ako mu dozvolimo. Dakle, opet govorimo o slobodnoj volji. Opet govorimo o tome da mi kažemo da ja to želim. Jer nam je dana slobodna volja da to biramo. I vidite, to usavršavanje i promena može biti bolan proces, jer puno toga u nama nije savršeno. Ta promena da bismo bili nalik Hristu može biti bolna. Međutim, kroz tu promenu, kroz taj proces, postajemo bolje osobe, istinska deca Božija. I vidite, pisac poslanice Jevrejima naziva ovaj proces vaspitavanje stegom. I to imamo u Jevrejima 12, 6-7. Ajde da pročitamo taj stih, da ne bude da sam ja to smislio, da ima neka stega Gospodnja. Ne, ona nam je izražena u poslanici Jevrejima 12. Kaže ovako, znači 12, 6, 7. Jer koga Bog voli, toga i vaspitava stegom i kažnjava svakog koga prihvati kao sina ili usvoji. I ovo je sad jako važan stih. Ako podnosite stegu, Bog s vama postupa kao sa sinovima. Jer koji je to sin koga otac ne vaspitava stegom? Drugim rečima, ako podnosimo stegu, onda zaista dokazujemo da jesmo deca Božija. Ako prihvatamo disciplinu na koju nas Otac nebeski poziva. Živeti kao odraslo dete Božije znači živeti disciplinovan život vođen rečju i duhom, a ne telom i grešnim željama. Jer apostol Pavle kaže sledeće, oni koji vodi duh su Božiji sinovi i kćeri. Tako kaže u poslanici Rimljanima. I vidite, ova reč sinovi i kćeri na grčkom, rekao je Dario da će biti reči na grčkom, evo ih. Sinovi i kćeri na grčkom je huioi. Tako stoji u grčkom tekstu. I vidite, treba da znamo sledeće. U Novom Zavetu se za dete koriste različiti izrazi. Nepioi je sasvim malo dete, 1-2 godine. Onda imamo tekna i konačno imamo huioi. To su zrela deca, naslednici, sposobni da služe ocu. I upravo u Rimljanima 8.14 apostol Pavle koristi taj izraz. Znači, odrasla zrela deca sposobna da služe ocu. To su deca koja podnose stegu svojevoljno i žive po duhu, disciplinujući sebe i kroteći svoje telesne i grešne želje i porive. Takve sinovi i kćeri Bog želi, šta? Da uposli za svoje carstvo i svrhu i da se proslavi u njihovim životima.
I vidite, kao što se malom detetu, tom Nepioju od godinu, dve, ne mogu poveriti odgovornosti u porodičnoj kompaniji, već samo odraslom i zrelom odgovornom sinu ili ćerki, Hujoji, tako isto i sa Bogom i njegovim carstvom i svrhama. On želi da nas koristi u svom carstvu i da mi vladamo sa njime kao dobri upravitelji, ali to zahteva zrelost i odgovornost. A postiže se kroz vaspitavanje stegom samodiscipline. Stoga zaključak je sledeći. Neka osoba može izabrati da ceo svoj hrišćanski život provede kao Nepioj, sasvim malo Božje dete. Ali to nije Božja volja za tu osobu. Svi smo mi ovde roditelji, manje više. Igor još nije roditelj, on još uvijek dete. A i mi smo svi nečija deca. Vidite ovako, zamislite roditelji da celog života imate jednogodišnjaka ili dvogodišnjaka. Da li biste mu ikada poverili neku veću odgovornost? Ne bi, jer ne možete. Zamislite da vodite porodičnu kompaniju i da imate nezrelo dete koje je malo, koje ne shvata. Znači, nikada to ne bismo uradili. I vidite, tako i sa Bogom. Bog želi da koristi za svoje carstvo i svoje svrhe svoju odraslu decu, Hujoji, kako kaže grčki izraz, koji su se podvrgnuli Božjoj stegi, koji disciplinuju sebe i koji su vođeni duhom, a ne telom i grešnim željama. I pazite, da se razumemo, krećemo od sebe. Desi nam se s vremena na vreme da i sami iskočimo iz koloseka i umjesto da budemo zrela deca Božja, vraćamo se na one male, koji teraju svoje, koji lupaju nogom i kažu hoću kako ja hoću. To je jedna anegdota iz života našeg. Dunja kad je imala 2-3 godine, onda je rekla neću kako vi hoćete, hoću kako ja hoću. I to je slika nas nekada. Znamo šta je Božja volja za nas. Znamo koje naše želje ili porive, ili možda treba nekom da oprostimo ili da pređemo preko nečega, da nas Bog poziva na to, ali mi kažemo ne, hoću kako ja hoću. Bog nas pozove na jedno, ali telo nas zove na drugu stranu i mi se odlučujemo za ovo. I tada se vraćamo na ono da budemo ona mala deca, ali to nije Božja volja za nas. Izbor je na svakome od nas koje je Bog usvojio kao svoju decu, dakle svi su usvojeni, svi su deca, ali izbor je na tebi i meni da odlučimo kakva ćemo deca biti. Ta zrela koju će Bog zaista da koristi ili ćemo ostati uvek u tim nekim nivoima male dece koja teraju svoje. Ja bih sada stao i rezimirao ovo što smo čuli i onda ćemo se pomoliti. Dobro je da rezimiramo na kraju, jer puno toga je rečeno i u par rečenica želim da zaključim propoved i onda možemo da se molimo. Dakle, Bog sve što čini, čini odlukom svoje volje. On je suveren u svom delovanju i njegova volja je da sve što je stvoreno, svet, čovek i univerzum, budu počinjeni Hristu Isusu kada dođe punina vremena. Ništa nije slučajno i ceo svet ide ka ostvarenju Božjeg nauma u skladu sa njegovom voljom. Ljudska rasa je stvorena od strane Boga sa svrhom i namerom da je Bog koji u predznanju znao da će ljudska rasa da se odvoji od njega, on želi da je usvoji, da deli zajedništvo s njome i da deli nasledstvo u Isusu Hristu sa ljudskom rasom. Takođe, Bog želi da njegova crkva, telo Hristovo, vlada i upravlja zajedno sa Isusom, glavom crkve. Sada delimično, a na kraju vremena potpuno, nad svime što je stvoreno. Konačno, Bog nas poziva da budemo zrela deca Božija, koji će on koristiti za svoje svrhe. I to postižemo tako što se u svemu disciplinujemo i počinavamo njemu, zarad njegove svrhe i ostvarenje njegovog plana. I na taj način on se proslavlja kroz naš život. Dok sam se molio i sastavljao ovu propoved, nekako mi je 3, da kažem, vrste molitve bilo i ja ne bi
pravio ovaj kraj propovedi tako da neko izlazi napred ili se moli, nego svako će se moliti za sebe. Ali verujem da možemo da se prepoznamo bar u jednoj od ove 3 stvari koje mi je Bog stavio na srce. Nekima od nas možda još uvek nije došlo to otkrivenje Božije volje i nauma za njegovo stvorenje. Da Bog zaista na kraju vremena će stvoriti novu zemlju, novo nebo i da ćemo mi kao njegova crkva sa novim telima, kako to kaže apostol, vladati u veke vekova, za sva vremena. Da ćemo živjeti u Novom Jerusalimu. I verujem da nekima od nas treba otkrivenje te slavne budućnosti u kojoj treba Sveto pismo. Zašto? Zato što ono donosi nadu u ovim vremenima u kojima živimo. Drugo, verujem da nekima od nas još uvek to Božije usvojenje u Hristu Isusu nije leglo u srce. I još uvek nemamo taj blizak, prisan odnos sa Bogom. Treba da doživimo i iskusimo blisko sa Bogom, njegovu ljubav, njegovu blizinu. I konačno, verujem da nam je, evo meni prvom iskreno, zaista ponekad teško da svoju volju počinim Božije volji zarad njegove svrhe za mene. I mislim da je to s vremena na vreme svima nama jedno iskušenje, da kažemo, kao što Isus rekao u Getsemani, Oče, teško mi je, ali neka bude tvoja volja, a ne moja. Tako da, Dario, možeš ući slobodno i uzeti gitaru. I dok nas Dario bude vodio u molitvi, odnosno u slavljenju, ja ću se pomoliti za ove stvari i posle toga može polako i tim za slavljanje da se priključi da proslavimo Boga. Ja bih se molio da pognemo glave i da se molimo. Neka svako svoje srce izlije pred Gospodom kroz ono što mu je Bog govorio. Gospode, hvala ti za to što si ti, premda smo mi kao ljudska rasa bili buntovni i otišli svojim putem, ti ipak i svoje ljubavi prema nama poslao svog sina na ovu zemlju da uzme grehe ovoga sveta i da umre za nas. Da bi nas ti, Gospode Bože, mogao posvojiti, da bi mogli da se vratimo u tvoj zagrljaj, da bi mogli da iskusimo tvoju ljubav, oproštenje, smilovanje i da bi mogli biti baštenici svega onoga što ti imaš za nas, Gospode Bože. Ja te molim zaista da ta tvoja ljubav, Gospode Bože, koju imaš za nas, očinska ljubav, se slije u svako srce. Da svako, Gospode, odbačenje koje bilo ko od nas nosi, bude uklonjeno ove večeri. I da se punina tvoje ljubavi i prihvatanja izlije u svako srce. Da znamo da smo tvoji, da pripadamo tebi. Da nas nećeš ostaviti kao siročiće, već si nas u svom sinu Isusu prihvatio. Da bi nas voleo, da bi nam dao punu pažnju i da bismo bili sretni i zadovoljni sa tobom, Oče. Gospode, hvala ti za veliku i slavnu budućnost koju imaš za nas kao tvoj narod i tvoju crkvu, Gospode Bože. Da si nam namerio ono što ljudsko uho nije čulo, ljudsko oko videlo, to si namerio svom narodu i svojoj crkvi, Gospode. I neka to otkrivenje slavne budućnosti koju imaš za svoju crkvu, svoju nevestu i svoj narod bude otkriveno svakome od nas, Gospode Bože. Da vidimo kuda idemo, da vidimo, Gospode, da bez obzira na politička previranja i situacije, ti vladaš iznad svega. Ti rukovodiš svime i ti ćeš sprovesti svoje naume i svoju volju za svoju crkvu, za svoj narod i večno ćemo biti sa tobom, Gospode Bože. Uživajući u tvojoj dobroti, milosti, lepoti, svega onoga što si pripremio za nas. I konačno, Gospode, hvala ti da si ti, videvši našu slabu volju, našu palu ljudsku prirodu, odlučio, Gospode, i dao nam svoga svetoga duha, Gospode, i silu da možemo da ukrotimo naše telesne želje i porive. Gospode, priznajemo da nekad hoćemo kako mi hoćemo i da nam je nekada teško da predamo svoju volju i počinimo se tvojoj volji. A bez počinjavanja tvojoj volji ti ne možeš ostvariti ono što si hteo sa nama, Gospode Bože.
Bože, smiluj nam se i pomozi da sve one naše grešne želje i porive, sve ono što nije u skladu sa tvojom voljom, mi zaista, Gospode, otklonimo od sebe i da svoju volju počinimo tebi. Znajući, Gospode, da ćeš nas ti takve upotrebiti za svoju slavu i da ćemo mi, Gospode, moći da reflektujemo i odražavamo tebe u ovome svetu. I hvala za tu privilegiju, da možemo da te manifestujemo u ovom svetu i da te proslavimo našim životima. Dostojan si slave i hvale i veličamo te ove večeri. Amen. Amen.